Švindlgrad su se nedavno završili, pa me interesuje kako je to bilo iskustvo raditi na tom projektu. Pa bilo je interesantno, mislim, epoha meni dobro znana i radili smo tu u Beogradu. Igrao sam sa malo Manđerom Jovanović, ona mi je bila partnerka, s Gagijem, mada nisam imao scene s njim i sa celom ekipom koji su divni glumci. Gorica Popović i ovi klinici Mali Pavle i ekipa, tako da bilo mi interesantno svakako nešto slično kao senke koje sam radio, ali drugačije kamera, drugačije sve, drugačije slika. Koliko ti je odgovara da radiš ove projekte, nekako te reditelji sastoju u tuje epohije. Sada su Švindleri, pa su pre toga bile senke nad Balkanom, pa Montevideo. Nekako se više uklapaš u to, reklo. Bisi li te raditelji nekako više? Znaš kako, to je ono Marfijev zakon da u životu nešto što želiš te slabo kači, a nešto što uživam ja u epohiji, ali znaš, jako je nezahvalno kada kao, pa mogu kažem da sam i dalje mlad glumac, samo sad sam mlad i samo sad mogu da radim nešto savremeno, a da budem da igram nekog lika tu iz kraja ili ne znam, iz Beograda ili odakle god. A kad budem stariji, onda mogu ja epohu da igram ceo život. I samo zbog toga, ali volim podjednako svaki posao, mislim, ne prihvatim ako mi se nešto ne dopadne. To vreme, posebno ako pričamo o senkama na Balkanu, bilo je jedno vrlo mistično doba gde se možda i zapravo sve znalo, a nije. Bilo je sve pod velom tajni, bilo je romantike, ali i sirovih strasti. Pa mi interesuje da li bi mogao da živiš u tom periodu? Znaš kako, to je neko rekao jednom, mislim da je baš Bijela rekao da u to vreme između dva rata bilo je svega, samo nije bilo mira. I mislim da to je bilo najturbulentnije vreme kad je Beograd podsjećao na neki London, na neki Pariz. I bio zapravo isto modern i isto lud kao ti velegradi. Pa ne znam, mogao bi verovatno, meni su omiljene neke 50. 60. te 20. 30. To je doba neki moji baka i deka. I to je bilo neko mirnije vreme, ali mislim da negde po mom senzibilitetu više mi je odgovaran malo neki kasniji period, tipa ta neka epoha od 60. do 90. Nekako te reditelji sastavaju u one šmekere, tako i izglede, tako i ponašanje. No, kako je u privatnom životu? Da li te tako doživljaju i u privatnom životu devojke? Pa ne znam što je to, ono standardno pitanje i standardni odgovor, to onda moraš devojke da pitaš, ali pa ne, mislim, okej mi je, ne žalim se ni na šta. A to što kažeš, mislim, ti šmekeri, to nešto, to je... Da li ste doživljavaš kao šmekere? Pa znaš šta, svi mi sebe doživljavamo kao šmekere, sigurno, i sve žene doživljavaju sebe kao ozbiljno ženski. I tako da mislim da ono što želiš sebi, želiš i drugima, ako sebe ne voliš, sigurno ne možeš ni druge da voliš. Tako da, mislim, ne mogu kažem baš kao šmekera, ali eto, neka bude mangup. A da li te pogađaju ona pitanja standardna od bližnjih kada ćeš da se sklasiš? Naravno, to je standardno pitanje i negde adekvatno mojim godinama, imam 36 godina, ali... Tako je, nedavno, 5. juna, hvala Bogu. I mislim da će to negde doći sve na svoje i da ću ja moći jednog dana se pohvaliti s nekom decom i sa nekom jakom porodicom. Dosta se snima, mnogo se radi, serija filmova, u pozorištu takođe, ali glumci se nikad više ne žale. Znači, mnogo se žale zbog financija. Znaš kako? Pa radi se o tome da imamo dosta honoraraca, imamo dosta ljudi koji su u pozorištima na ugovor. I ja sam eto odskoro zaposlen, pa nisam delio tu sudbinu za vreme ovih stopiranja poslova i svega, ali... Nezgodno je kada radiš kao na ugovor, znači po pozivu, po poslu radiš i potpisuješ ugovor i ti dok nekad ne igraš predstave ti nemaš nikakve prihode. I zato je teško i znam da su neku pomoć i delili, čak država je delila umetnicima isto neku pomoć, to je lepo, treba češće malo to da se dešava. Ali mislim, eto, sad ćemo da krenemo da radimo ono što kažu klinci jako i onda ćemo verovatno da nadomestimo sve i materijalne i psihofizičke nedostatke. Ako je dobar scenarij, da li odnam gledaš honorar ili ti nije bitan honorar? Ako je dobar scenarij,
Pa, znaš kako, nemalo puta mi se desilo da sam radio neke stvari za manji honorar, da mi se dovolilo, nego za nešto za skoro duplo veći, a da nisam nešto verovao u taj projekat. Znaš kako, svako postoje dobri i loši projekti, u stvari postoje ili pravi i manje pravi, ali mislim da je krenulo konačno kod nas da se snima i da se rade neke predstave koje su vredne nekih starijih generacija. Ja ću te pitati, barem ono što mi imamo prilike da vidimo jeste da si neko ko je staložen, ko je taktičan, barem što možemo da imamo prilike da vidimo. Pretpostavljam da znaš da planeš kad treba, ali kada si shvatio da si odrastao i da više nisi onaj dečak koji voli da se igra? Pa, znaš kako, mislim da nikad neću shvatiti da sam dečak koji ne voli da se igra, uvijek ću voliti da se igra, zato što je moj posao igra i mislim da smo blaženi, stvarno mi umetnici, da možemo da se bavimo iz ljubavi nečem. Naravno, verovatno neko ko je u nekoj drugoj struci isto, iz ljubavi, postoje ljudi iz ljubavi koji se bave, ali ova igra, ceo život, i što se više igraš i što više maštaš, mislim da si onda sve bolje u ovom poslu.